sinoć emisija bila fantastična i evo i ti si fantastična večeras, ali ja moram da te pitam za taj incident mali koji se desio. Prvo se desio Anđelu, sinoć tebi. Šta si tu? Pa dobro, meni je to više smešno, mislim. Ne opterećem se ja puno sa tim stvarima, ali onako bila sam u šoku, iskreno. Pa ništa, izašla sam i osoba koja radi na Pinku mi je rekla, tražila te žena da se slika sa tom. Ja sam rekla, okej, okay, nije tu šta da radim. I onda kao okreće se, kaže, evo je. I ja izlazim ispred Pinka što je do ograde, jer niko ne smije da uđe tu. I ona mi pilzi, kao nisam htjela da se slikam sa tobom, ali kao samo ti kažem nešto, rekao, resi. Kao pa, Anđel i ja smo imali avanturu, bili smo u šemi, to je kratko trajalo, on mi je napravio dete, jo, Bože. Ne znam da li je rekla sina, krije ga kao zmija noge, kao nemoj da misliš da želim da vam poremetim odnos, jo, Bože, ali kao pazi da se tebi ne desi, ja ovako u šoku. Čekaj, si posle povezala da to je ista osoba koja je napala Anđela i koja ga poljubila? Da, ja sam negdje imala taj lik u glavi, onda mi je bilo čudno i pokazuje mi kao piše Anđelo Ranković poruke. Ja, stvarno? I, ma da, kao evo ima i broj žena, ona ima njegov broj ime. Jo, Bože. Ja jedan broj stvarno je njegov. I čekaj, posle si povezala, jel te posle malo uhvatila neka jezaka, znaš da je stajala pored tebe, mogla da izvadi bilo šta? Da, uhvatila me jezaka, da sam ukapirala koja grla pitanje, me, onako, da. Ono, bilo mi je... I čujem da si posle toga tražila da te odvezu kući, da ne bi pa da, te slučajno ja srela ili... Pa da, ja tražila da te voze kući, jer tako je. Odakle znaš kakva budala postoje, možda te sačeka, vidiš da je luda, čekali tebe i mene. Tako je, tako je, tako je. Voze kući, stvarno sačekali su me, odvezli su me kući. I nadam se da više neće biti. Šta ćete ti onda preuzmete po tom pitanju ako se ponovi da vas negde sretne? Možda vam i piše? Pa ništa, imamo snimak, imamo sve to, pa naći ćemo, tako je, prijavit ćemo, tako je, tako je, pa tako. Šta bude, bavit će se ljudi koji trebaju se. Tako je, tako. I evo ja još da te pitam za kraj, kakav je osjećaj, ovde predaješ negde krunu? Ja krunu ne predajem. A jel da? U šestici sam ušla, dobila sam krunu. U sedmici, što evo sada opet, možda i uđem i sada, pa dobijem još jednu krunu. Jel da? Krunu, pa dobro, imaš ogromnu podršku, ljudi te mnogo vole. Ne bi me čudilo da uđeš ponovo. Šalim se, nemam u planu stvarno da uđem. U planu mi je da se posjetim detetu maksimalno, vezi, poslu, započela sam svoj posao, započet ću opet nešto novo. Za sada nemam u planu, ali neću reći nikad, zato što mi je stvarno, evo sad mi je čudno mnogo, svi ulazi, ja ne ulazim. Nije mi sve jedno. A da li možemo da očekujemo da te vidimo možda kao voditeljku na televiziji Pink, pa voditeljku Elite? Ipak sam ja malo izbunjena i ne znam da se snađem u svim situacijama, treba malo da poradim na nekim stvarima, ali kada je Pink u pitanju, sve mogu. Jesu bile neke ponude, Narodna televizija počela sa radom, ima i tu puno... Pa nisu, zato što ja sam se iskreno malo povukla, niti me ima na društvenim mrežama, nigde, nekako sam sama za sebe. Gledam da me nema po medijima toliko, mislim to mi je greška jer želim da malo poradim na sebi, ali nekako sam se potrudila da se malo izolujem jer sam svašta proživala unutra i treba mi je mir. Taj ugovor kažu da je jako dobar, unosan što si potpisala, taj, to što reklamiraš tvoja linija, da je to jako dobro, onako finansijski isplativo, je li to istina? Pa je istina, je ovo što sam ja započela i ono što sam napravila svoje, sve je otišlo, sve se rasprodalo. Stvarno? Da, čekamo novu turu, stvarno je bilo možda u roku sat, dva, da jeste sve rasprodalo. Jesi ponosna? Evo, što se kaže, u prvoj si ušla, ono kad si prvi put ušla, ušla si, što se kaže, kao anonimna devojka i negde krčila svoj put, a sad već evo imaš i liniju svoju i negde i prvu nagradu, može se reći. Da, to je ono što sam ja od uvek želela negde, da napravim nešto svoje, jer ne želim da zavisim od drugih, da imam autoritet i uvek sam negde težila ga tome da sama sebi budem svoj gazda, da sama sebi obezbedim sve sinu u porodici i mislim da idem polako, ali sigurno i da polako stvaram sve to. Sve ide svojim tokom. Sve svojim odlično, tokom. Odlično, odlično. I evo još za kraj pitanje, kakav je osjećaj kada Anđelo negde ode bez tebe? Skoro je bio na otvaranju nekog restorana i svi su odmah bili da li će neka devojka da ga muva, da li će on da muva neku. Pa, zašto ti nisi sa njim? Je li to teret kad se svaki put pitaju što dolazite odvojeni, da ste raskinuli? Ne, ne zanima me šta kažu medije. Ljudi, iskreno, možda ide na kraj sveta, toliko sam sigurna u njega, ali stvarno, ne postavim mu jedno pitanje gde si, sa kim si, da li je tu neka devojka, otprati ovo, nemoj da lajkuješ, radi šta hoće, ja radim šta hoću, nemamo ljubomore, nemamo svađa, nekako sve rešavamo razgovorom, to nije bilo tako u Eliti, napad smo poradili na tome i stvarno sve, ono, sednemo, rešimo šta imamo, ako imamo neki problem i stvarno mi je baš super, možda, znači, bukvalno
ono što poželi da radi, ne s namerom stvarno ništa, jer nekako sam stekla poverenje. Uh-huh. Je li on ponosan na tvoj biznis, na tvoje stvari? Koliko on učestvuje u tome zapravo? On je preponosan, on toliko brine, on je toliko zabrinut, sve evo sada bi zvao 1000 puta da vidi da sam stigla se našminkam, pa ako mi se ne sviđa šminka, uh-huh, da kažem šminkerki, to je to mi popravi, pa da li mi je dobra frizura, pa da li mi je dobra haljina, nemoj da paničiš, nemoj da žuriš, uh-huh, znači stvarno je... Dobro, tvoj napredak se stvarno vidi, ja te znam od početka i ovo je definitivno jedna ovako baš velika transformacija za pa, godinu dana. Pa znaš koliko sam bila luda i ne, znam. Stvarno, pa mislim, to ljudi drugi primećuju, ali žele da ospore, ali stvarno sam se smirila, povukla, nekako sam... Šta kaže mama na sve, tvoja? Mama je sad srećna valjda, mislim nije valjda, jeste, koliko znam, iz onog stanja u ovo stanje svako je ono, mm-hmm, koje je meni blizak srećan. Majka najviše, ja, mm-hmm, mislim i osjećam. Je li taj Kruševac konačno ponosan? Pa, je li osjetiš to? Pa u Kruševcu, ono kada prođem, svi su ono okej, okay, super si bila, bravo, svaka čast, izgurala si. Evo čak bila sam i u Crnoj Gori, to je, uopšte sam živjela tamo je nevjerovatno. Mm-hmm. Bukvalno svaka osoba na ulici me zaustavlja, hvali. Nemam ono da kad se okrenem da me neko gleda kao što me gledaju ovdje, mm-hmm, ono kao... Kao vanzemaljca, bukvalno. Da, a tamo je baš, znači, bukvalno svaka osoba, mene, dete, znači sve, baš je onako neverovatno. Super. Ali ja nemam taj osjećaj, još mm-hmm, uvijek nekom je to bilo čudno kad sam tamo otišla, jer ovdje nije baš takva situacija, mm-hmm, malo već imam hejtera. Stvarno. Evo, ja ti želim sreću da se čuvaš od ovih koji, budi pažljiva ipak, ti hejt obožavaoci su, najbolji, nekad mogu da budu vrlo opasni, svetske zvezde su imale velike probleme s takvim ljudima, pa, tako da. Pa vidiš da smo i mi počeli, ali čuvamo se. Super, hvala ti puno. Ništa.